Ljudi, ja sam ukrao da vi ne možete lajkati ovaj video, znači... Pa jeste! Ko ne može lajkati video? Ja se kladim da mogu lajkati video u roku... Ne mogu ni lajkati, preplaci na kanalu 5. Ma, mi pričam gluposti, ljudi moji, dokažite mi da možete da lajkate, da se preplatite na kanal. U 5 sekundi! U 5 sekundi! Ajde, ajde, sad da mi dati 5 sekundi. Ajde, okej, okay, da vidimo. 5, 4, 3, 2, 1... Nula! E bar da vidimo što su proplati, lajkati ti ne daš kao. E, reko, ti si glup, oni tebe uvijek pobjede, ljudi moji, znači uvijek ga pobjedite, pa ćete i ovaj put, glupa da je. E, nećete, ha ha! Ljudi, sad sam se putio dole kod Nisvete, ne znam kako da ovo kažem, kako, ne znam, neću ništa pričati, sreću se ako dođem kod Nisvete, ne znam, jel Nisvete to rekao, nije, ja ne znam. Uglavnom, stvarno zajebana stvar i bit će meni teško, bit će Nisvete, bit će Larisi, bit će svima, tako da ono, samo ne znam, rekao sam da bude ovdje, da bude sama. Ali nema Nisvete. Nisveta, hajde dođi vam. Hajde vam. Čestila mi ja. Hajde, hajde tamo uhodnik, sad će doći. Čest, Larisa, šta ti radiš? Nešto radim na to. Ha? Jedem čips. Jedeš čips? Ne znaš ti ništa se dešava. Što? Ne znaš? Što? Ozbiljno. Što? Dobro. Saznat ćeš uskoro. Gdje si ti, lutko? Igra! Čekaj, čekaj, Larisa, sad vidim što ona hoćeš, ha? Igra, neko ide. Šta igraš? Oca. Jel ti znaš šta se beba dešava, ne znaš? Šta? Ne znaš ni ti, čekaj, izved udu. Nije ti mama ništa rekla? Koliko tu? Jeli? Ništa, ljudi. Gle! Za sad je Lamija sretna, postaje šta će biti, ja pojma nijem. Ne znam, Larisa, pusti me sada. Ne zanima me sad to. Gdje si ti, Nisveta? Ti rekla, a mi... Isti šta? Šta? Lažiš. Arsene, ja ti... Ne znam, mojkem te pitam, isti rekla nju za onom? Arsene, nisi... čemu se radi, kako ću ja znati u optanu? Ja znam Larisa. Si glup? Zna Liku! Ne znam Liku! Ona je dao što si mi govorila. A što? Nisi, nemoj se smijeti, ovo nije za zajebanciju. Arsene, ti me pravi budalo. Ne pravi te budalo. Ne pravi te budalo, nisi tako. To se smiješka, znaš će poslije biti žalosno. Ti matre misli normalno. Larisa! Čekaj, tu odni sveta. Haj mamo. Haj požuri, pusti vodu. Dođi vam. Prolaz tamo, hajde, nemoj da Lamija dođe za nama. A jebem mati. Čuti beba, ti budi tude. Što? Stan tamo. Znači, ti njoj nisi rekao za ono od juče. Za Lamiju. Ne. Ne znaš ti, Larisa. Što? Nemoj se smijeti. Nemoj se praviti, Larisa. Čekaj, pa kako se praviti, mi ti ništa nisi rekla. Šta? Hajde mi vam busa da nas Lamija nije čula. Hajde ulezi. Hajde požuri. Šta je? Kuda je smak svijeta? Nije teta, ne. Niste re. Nije, ne. Ja, no, nije ništa strašno. Ti nije nisi isto. Jel ti, jesu ti rekla, Larisi, da se Lamija seli? Nisi ni rekla to ni Lami. Erasu, čemu ti pričaš, Bog te ne ubije, si normalan. Mama, što on to priča? Erasa, dragi, kako možeš to tako reći? To tako ne ide! Larisa, nisam ti mislila tako reći na taj način, ali ovaj debil sve mora pokvariti. I šta je, sad sam ja kriv, jel? Pa zato što se... Ma neću vam ja nikudu, neću moja seka nigde ić. Larisa, zato sam se pravila budala. Larisa, šuti. Larisa, šuti, nema biti budala. I ti, Nisa, ti si glupa, ispala što nisi rekla to djeci, to što nisi to rekla Larisi. A što Lami nisi još rekla, mogu razumiti, ali trebala si njoj reći, a ne ovako... Čekaj, Larisa, mama! Valjda ja znam šta, kako ide, kako se oko retardiran. Nemaš ti pojma, dok ti njima dosad... Ti nemaš pojma! Nisi rekla, dok ti njima nisi rekla sad... Neće ona Boga nikuda. Larisa, ne miješaj se, sjed dole. Neću! Gdje smiješ se, Buk, gdje sjed dole? Gdje sjed dole? Gdje sjed dole, nemoj da Lamija čuje. Ona ako čuje, znaš kakvu će scenu napraviti. E, ja ću baš sad reći. Ima ću baš reći. Neš nikome ništa, neš nikome ništa govorit, Larisa. Ti puskaj, ja ću baš govorit. Larisa! Pusti me, udavi me! Ništa govoriti. Šti imaš ti sve pokvariti? Larisa! Prvi pokvarno! Larisa! Prvi! Larisa! Neću! Larisa, rekao sam ti nešto. Eto da se napravila, krenu su. Neću, nikuda! Zašto je toliko dosadna? Ako, dik, sad tam nam neću. Pusti me! Krenu tam, krenu tam! Što si nagovorio? Larisa! Što si nagovorio? Gdje stani ti tu Bog ti dao? Nisam ja kriv, Da ti rodo majci! Nisam ja kriv. Da me ne zem! Gdje pusti sad majicu! Nisam ja kriv, kako se zove?
Nisam ja kriv što, kako zoveš, što tebi niste ni ništa rekla. Šta meni sad ovdje napotiš, niš ti ništa reći? Neću reći ja. Šta imaš govoriti tako da ostim? Ti si meni jučer rekla da što njima reći, ćeš dva dana. Zato vijest. I sad jednom ja dođem vamo dole, te neko mi ništa ne govoriš. I sad ono hoće da ti reći na mi, ti znaš kakva li mi je. Ako treba reći na mi, mi ćemo reći, šta ti imaš? Šta, ajme reći, šta se ti imaš miješća, taj mi reći. Šta si imao miješća, sad ti si miješća. Šta si imaš ti miješća, Ernestre? Ne šutim, vidim će ona. Nije ću da šutim, ne mrfu šutkavet, stari, ja sam na to 5 godina. I šta mi imaš šutkavati? Hajde tamo. Neću! Aj tamo, ona sve gleda što zdešava, nemoj da ona plače ovdje sad. Reći mi to na fin način. Aj tamo, makni se! Pa ne ide na prepariranje, su ti normalne! Ne ide, Lamija se seri uglavnom, seli. Ajde, izkući, dosta vas. Zašto, jeste li svjesni se, Lamija seli? No, aha, seli se malo sutra. Pitaj nje, nek to ona reči isto. Seli, Larisa, seli. Sama! Uglavnom se seli. Ali ovaj debil mora sve... Šta mora? Šta mora? To što ti ne pričaš? Šta ne govoriš? Šta govorim? Pa da ja samo kažem šta reći. Nije nikuda. Idi da šut, ne mešaj se više. Ne reću nikuda. Neću nikuda, neću boga. Idi ću šit sa njom, isto. Neću ja nikuda. E pa vidit ćemo. Neću ja nikuda. Neću se napravio debilu jedan debilski. Nisam ja krio što ti ne pričaš kad treba. Ako imaš svoje riječ, onda tu riječ ispoštuj. Ako si rekla meni jučer da ćeš reći danas njima, ujutro, šta se dešava i kako se dešava, a ne ovako kad ja dođem... Znaš što ide? Imao li razgovor? Ernestra, koji si ti fazo naše familije da ti moraš doći nam vam doli govorit šta ja moram ko mi reći? Mislim da treba reći na mi. Da vidim sad, vidiš kako Larisa ovo podnijela, pa što će ona tek biti kako će to Lamija podniti? Kad joj budeš rekla. Kako će to onda ona podniti? Ljudi, kao što vidite, evo nas ovdje kod Lamije, ništa još niko nije rekao, ni Nisveta, ni Larisa, ni sam ja. Tako ja sad bi, ne znam. Ja bi, ali što mi... Ti šuti, ti si mogla sve usrati. Ti samo šut, Larisa, molim te. Ja znam da ti je žao i krivo što ne smijem to reći sad pređem dok je ne kažemo, ali šta je tu, bit ćeš sama i to je tu. Da, Larisa, hoće, šta ti si imaš miješti? Hoće. Nista je tako odlučila. Ljudi. Šta pričamo? Čekaj, Lamija, saznat ćeš i ti. Nema kako tu Dudka pričati. Izve Dudu, sad imam nešto za tebe, neke vijesti. Beba! Ja mogu, Lamija, gdje izve Dudu? Gdje nisu? A gdje sad telefon, sad daj da nešto ima reći strašno. Da. Ha? Gdje nisu reći ti na postavi telefon? Nije strašno. Nije strašno, nije. Gledam ti ima teti s prišniku priču. Nije strašno. Nije strašno, beba, nije. Daj sam. Nije strašno, boga mi. Eto kako si glup, ti nemaš pojma djeco. Nije strašno, gdje sad telefon, nešto je lijepo i slatko. Nije govno. Nije govno slatko. Izved Dudu kad pričaš. Izvedi. Nije, ne čujemo to onda. Larisa, ti šuti. Lamija, je li te mama nešto rekla? Ne. Nije ništa. Sigurno. Gdje vas sad telefon čeka? Ja pot. Gdje uzmi ti? Ne mam telefon. Daj svoje mami. Mami, drži za ruku. More. Ajde. Gdje nađe ti ono tamo? Gdje zagledaš? Moram te... Provjeriti. Kontrola se ti, čekaj da vidim šta je to. Pusti, gdje pusti? O ženo, gdje pusti? Hej. Čekaj, Lamija, nije te mama ništa rekla od juče. Jeste, brate, dragi! Pa nije to do mene, to je zato što je uzela mobitel. Nije to telefona, zato što je nerviraš. Slušaj, Lamija, ne ovako. Mama, čekaj, nemoj udarati, daže ti nije ni rekao. Nije. Čekaj. Jel tebi mama rekla da si ti seliš, da više ovdje ne živiti? Jel ti rekla to, Lamija? Ne. Nije ti rekla. A ti se moraš i sjeliti odavde, ti više ne živjeti sa nama. Da! Pa reci joj ti onda na fin način. Tebi je to smiješno. Ti glup, pa nije smiješno, ti si glup i smiješen. Nisam ja glup ni smiješan. Slušaj, beba. Neće ona nikuda. Larisa... Ajde, ti će predstav djeci sa tim pričati. Neće beba, ona nikuda. Mama je tebi spremila kofere, tamo su tvoje... Na... Larisa! Tebi je mama spremila kofere i tamo su u maminoj sobi, kako se zove, i ti šići iz ove kuće. I napustit ćeš i mamu, i tatu, i Sjeku, i Dajđu, i Nanu, i Didu. Ti ideš da živiš sama. Dobro, pa onda je ti je reći. Jesi ti glupaš, Miskće? Larisa, moramo je smirt nekako, pusti me. Rozumoš, k moj kjer spračarom. Pa niste, zašto i ti niste to rekla, eto vidiš. Ti si trebala to reći. Ja moram jet pušti. Lamija. Ne diraj. Lamija. Tako ne. Dete, slušaj da tete samo kaže. Ne. Prosti. Larisa, mak se ne vdivio. Pa ti onda joj ti reci. Hoj
si jaši, sva nas hajmaš van! Niste, to njoj nek treba reći. Tamo, izvoli, izađi. O, alo. Znači, ona nekuda. Ili ima razlog zašto ona ide? Nema. Ima razlog, samo tebi Nista nije rekla. Pa nek ima. Taj razlog znam samo ja. Taj razlog samo znam ja i Nisveta, to je i Haris. I to je to. Šta će tebi ona raspolagati svoje račune? N, E, Č, E, I, Č, I. Čekaj, da ja pitam nju, Lamija, gdje okrenem se vam? Bil ti ostala ovdje kući ili bi išla? Ostala kući. A jel tebi ima... Kod mame svoje. Kod mame svoje. Pa šta? Ne znam. Lamija, ali ti moraš da idješ iz kuće. Da. Nu moj, nisi ta. Ajde da čepi. Ide pet komaca i nju. Lamija. Jer se šta strašno to zobio. Poslala bi ja tu. To ne smiješ da govoriš, to ne valja. Sad govoriš, pravo, neki si ga poslala, sad govoriš, ne smiješ ne. Mamija, to ne onda, smije onda da govoriš. Onda ti, zanima me ovdje kući, ti onda posle reci i objasnjuj. Mene se ne zanima. Ja svaki put kad dođem hvala ti nešto... Hvala Bogu više izvršiti. De šuti, ti uzmi i objasni zašto i gdje ona mora ići. I to je to. Dobro. Hajma, pa puši, gdje stani? Ne ide nikuda, hajmaš van. Gdje stani, puši objasnim ti. Oć, hajmaš van. Majko draga, svaki aj, put, gdje šuti, svaki put neki... Meni je Larisa stvarno žao, ali mi više seku više neš vidjeti. Hajde, zašla.